Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo gibanicu gužvaru, a za to nam je neophodno kore, sir, pet jaja, malo jogurta, ulje, so. Pa idemo da spremimo. I evo, prelazimo na spremanje smese za pomenutu gibanicu gužvaru. Sad ubacujemo sir, znači ićemo nekih između 250 i 300 grama sira, znači tu nema greške. Sira nikad ne može da bude višak. Sad ugnječimo ovaj sir da ga sjedinimo s jajima i onda će da se doda malo jogurta i soli, čisto morat će se provjeriti da li je dovoljno slano, ali uvijek malo soli se ubaci. Kad se to sjedinilo kako treba, dodaje se 2 deci jogurta. I to se još malo promiješa da se dobije odgovarajuća smesa. I znači na tu količinu 5 jaja, 300 grama sira, 250-300 grama sira ide jedna kafena kašikica soli. Evo da kažemo, ovo je trećina od kafene šoljice za kafu, da kažem nekih 5 do 6 kašika, supanih kašika ulja. Mislim, sve to ide vremenom odokativno, ali ja ću da kažem 5 do 6 kašika ulja, ako vam je tako lakše. I jedan detalj koji sam zaboravio na početku, moja greška, 2 deci kisele vode. To je znači otprilike smesa. I evo ga ovako, ovo je gotova smesa. Znači kiselu vodu možete 1 deci, 2 deci, to je vidjet ćete. Znači uvijek bolje ubaciti 1 deci, pa ako zatreba ubaciti još 1 deci, pola deci, to je sve na vama. Znači ovo mora da bude ovako malo ređe, nemoj da vas čuri, zato što je pita ova gužvara. Navodili smo tepsiju i sad može da krene ređenje. Evo ovako, kore su spremne, znači dve kore idu dole u tepsiju. I sada idemo jednu po jednu koru, ovako, umačemo. I ređemo. I evo, snimili smo timelapse ovaj slaganje, da ne bude dosadno i monotono. Znači kompletno, kad se umače kora, gleda da se da bude sva ono mokra, vlažna, ne znam nijekako da kažem. Ovako, krajevi se saviju. I evo ga, list kore koji je ostao solo, ide nozgo preko, učepkaju se svi ćoškovi. Sve se lepo to tako ušuška, ututka, kako bi rekli. Pali se rerna, koja treba dobro da se zagraje, znači nekih 25 do 30 minuta do pola sata, a umeđu vremenu tepsija stoji da ovo sve lepo upi i da se sjedi. Naravno da se malo naulji. Znači ovo se ostavi nekih pola sata, kao što sam rekao, da odstoji. Rena naravno ne treba pola sata, ona mnogo brže se zagreje. Ja se istrču u trenutku, ali dobro. Ništa, javit ćemo se malo kasnije. I evo, prošlo je 30 minuta, sad ide u rernu na 220 stepeni. Pola sata do 40 minuta, to će da se vidi odokativno kako napreduje. Vidimo se! Evo, proveravamo nakon pola sata. Znači još malo da se vrati unutra i to je to.
I evo, 35 minuta je provelo unutra. To bi bilo to. Ništa, isprobajte da napravite ovu pitu gužvaru, gibanicu gužvaru, kako god hoćete da nazovete. To je naš neki recept, nema greške. Pišite u komentarima kako vam je ispalo ovo, da li vam se dopalo, da li bi nešto menjali. I to je to, do sljedećeg videa, veliki pozdrav!